više nije dete. Nije dete, sad će te pocepa. Sad će da te pocepa ki svinja masan džak. I, gde ste bili, šta ste radili? Sa vama dva teškaša, dva klikeraša. Idemo u novu epizodu Naruta, da radimo na epizodu broj 17. Broj 17, u prošloj epizodi gledali smo... U prošloj epizodi smo stali na delu gde se Naruto razbesnea. Pretvara u lisicu. Pretvara u lisicu i napada malo ovo, kako se zove, biše, Kakua. Malo Kakua. Kakashi što biše, Kakashi je rekao da mora da zaustavi Naruto, ali je to opasno po sve njih. A, krenuo da zaustavi Naruto, zaboravili se. Da, zato što je opasno po sve njih. Sad ćemo da vidimo šta će da se desi u ovoj epizodi. Vi subscribeujte, lajkujte, obavezno, nemojte zaboravite. Ništa vas ne košta, a mi idemo u epizodu. I spremite kokice. Idemo u epizodu. Idemo. Bela prošlost, skrivena ambicija. Bela prošlost, skrivena ambicija se zove epizoda. Šta je to? Živ za krvlju u njegovim očima. Ovo više nije dete. Nije dete, sad će te pocepa. Sad će da te pocepa, ki svinja masan džak. Ne može da dođe do njega sa... Ne može da dođe do njega sa iglama. Taki, šta da džaba se ide. Ma džaba ti bre, izbuši ga četak cijela. Ništa bio. Ta cijela pola mi ugledala. Udri je bre, udri ga. Pola mi ugledala ako ništa. A izađe iz pukotina, ništa. Izbjegne. Ništa bre. Naruto će, održi, udri, udri. Udri to, progutaj te. Šta mu radi mladi Naruto? Broj 1, glupavi ninja, nego već. Samo vi pocenjujte. Mali deo čakre. Mali deo čakre. Onda možda još imamo šanse. Kakashi na poteze. Čekaj, Kakashi! Ne mislim da ti kvarim zabavu. Znam da voliš da odugovlačiš stvari, ali kako bi bilo da stavimo kraj na ovo? Da, evo, Kakashi, šta će reći? Šta neće sad obudu? Hajde, šta kažeš? Obojica smo zauzeti ljudi. Primamljivo. Zanima me da vidim kako planiraš da podržiš te reči. Pokaži mi, Kakashi! Ovdje. Kida na rute daj. O, pokucaš je, stakla samo snage ima. Ubij bre to, ubij to kako, došli. Naruto moj brat, sam ću da ga rađe. Sam ću da ga... A to sire, pa ću raditi fakse. Sve? Gola snage. Puče maska, puče tinta. Završen posao. Ne mora da isto još. Dakle, puče maska. Puče maska, pukoš je ugledal. Ovdje je ova tehnika. Da. Šta je sirova snaga? Koji krvnik ne znači. Moće da ga pokida. Zabuza. Ne mogu se porediti s ovim dečakom. Jači Naruto. Gospodaru. Šta je ovo? Nisam uspela. Nisam uspela. Šta je ovo više? Pišite vi u komentarima, ovo muško ili žensko. Ovo se ne zna šta je. Šta je sad, ili ga zveknuo? Ili je stao? Možda je stao? Možda je zato što je prepoznao. Prepoznao... ne znam. Uspio da se iskontroliš. Šta je sad ovo? Šta sad ovo? Zar se nisi zakleo da ćeš osvetiti smrt druga tako što ćeš ubiti mene? Ili su to bile samo prazne reči? Prisjeti se. Ha!
se suzdržavaš. Ako je to sva snaga koju možeš da uneseš u udarac, nikada nećeš ispuniti svoju zakletvu. Možda ti on i nije značio toliko koliko se praviš. Ova preziva smrt očigledno. Postoji samo jedna osoba koja mi je važna. I živim da ga zaštitim i služim. To je moja svrha. Pokazati milost onima koji su protiv onih kojima služiš. Da dozvoliš njihovim neprijateljima da žive, kada bi mogao da ih oboriš. To nije sažaljenje. To je izdaja samog smisla tvog života. Zbog čega postojiš onda? Nisi od koristi nikome. Da, pa pričaj o svoje ime! Da li si stvarno toliko slep, mali? Ja pričam o sebi. Današnji dan je pokazao da nisam više nikakve koristi za Buzi. Za Buza? Zašto on uopšte? Posvetiti svoj život propalici koja ne zna značenje reči čast. Ako je on jedina osoba koja ti znači, čuveče, to spasi, je li? Stvar koju sam ikada čuo. Nekada su postojali drugi koji su mi značili. Jako davno. Moj otac i moja majka. Rođena sam u zemlji vode. U malom selu koje zimi leži. Tako ti to rat? Rođena! Moji roditelji su bili ratni. Znači žensko. Ja više ne znam. Ti bi težak, ali smo bili zadovoljni. Moji roditelji su bili dobri jedno prema drugom. Da, bili smo srećni nekada. Ali sve se promenilo odjednom. Zbog nečega što se dogodilo davno prema ograđenja. Sve se promenilo. Kako to misliš? Šta je bilo? Šta se desilo? To je u krvi. U krvi? Pa dakle, šta je to? Rekla si da se desilo nešto što je promenilo sve. To što se promenilo, bio je moj otac. Ubio je moju majku i zamalo ubio mene. Posle godina patnje u građanskom ratu, moj narod se plašio i hteo da ubije svakoga ko nosi Kekei Genkai u svojoj krvi. Kekei Genkai? Izražena osobina klana koja se prenosi po krvnoj liniji, njene tehnike i sposobnosti prenose se sa generacije na generaciju. Zbog njihovih jedinstvenih sposobnosti, klanovi su bili korišćeni kao plaćenici. Borili su se u mnogim bitkama i mnogi su ih se plašili. Ali kada su se ratovi završili, bili su odbačeni od strane običnih ljudi, koji su se plašili da bi njihovo prisustvo moglo da donese rat i nesreću. Zato što bi prevladali, zato što su jači. Da neko bi iskoristio za svoj interes. Posle rata, klanovi prelaze u ilegalu, poričući krvnu liniju koja ih je odlikovala. Sakrivali su svoje jedinstvene sposobnosti. Znali su da njihovo otkrivanje znači sigurno smrt. Da si tražio posećanjem onog dečaka, sigurna sam da bi to našao i tamo. Okrutnost ljudi, njihov strah od stvari koje ne mogu da shvate. Godinama je moja majka uspešno sakrivala našu krvnu osobinu. Upoznala je prostog zemljoradnika. I zaljubila se u njega. I venčali su se. Posle toga moja majka je mislila da će živeti srećno do kraja života. Mama, vidi šta ja mogu. Zar nije prelepo? Ne, ne znaš to nikada da radiš. Jesi li me čula? Nikada. Ti čudno, čudno dete. Mama, o čemu se radi? Prekini. Izvini. Izvini, dušici, izvini. A što onda nije ubio Haku, taj otac nije? Moj otac je to video. I tako je saznao našu malu tajnu. Tajnu moje majke i mene. I onda je rešio da je ubije. Plače je ubio. Zbog drugih. Čekaj, šta je bilo na kraju sa njom? Sa... kako? Kako je pobegla? Pobegla. Pa ono nije udario nju, nego njenu majku, valjda. Nije ubio nju, nego njenu majku. A ona je za to vreme pobegla. Misle? Ono, ne znam šta. Haku. Nakon toga... Nikada više nisam bila svoja. Moj otac i majka su nestali.
ali znala sam da je još nešto bilo oduzeto od mene. Nešto još važnije. Od tada sam stvarno počela da očajavam. Važnije od tvojih roditelja? Šta? Moja svrha. Na celom svetu nikom nisam bila potrebna. Bila sam nepotrebna. Nije imala šta da radim. Baš kao i ja! Zašto si toliko odlučan da postaneš Hokage? On je isti. Zato što hoćeš da celo selo pogleda u tebi prepozna velikog ninđu. Vidiš... Samo što Naruto ima svrhu. ...životi imaju nekakvu vrednost. Kada nema nikog da te vidi ili ne žele da te pogledaju, isto je kao da ne postojiš. Onda je Zabuza došao i pogledao me, a njegove oči nisu bile pune ni mržnje, ni straha. Nije me odgurnuo u stranu zato što sam drugačija. Zapravo moje specijalne moći bile su ono što je on hteo. Učinio me potrebnom ponovo. Mala devojčica kao ti, bez ikoga da je čuva. Sad devojčica. Devojčica, znači definitivno je devojčica. Ona. Ej, znaš šta? Tvoje oči su iste kao moje. Hoćeš li ostati ovdje i umreti, ili poći sa mnom i biti mi od koristi? Da li ćeš me služiti i pokoravati se mojoj volji? Nema ništa gore od rata. Znači, on je tad postao kao otec. Bila sam srećna. Moje vreme je ovdje prošlo. Večeras ostavljam za sobom zemlju vode. Jednog dana ću se vratiti, osvojiti ovu zemlju i držati u svojim rukama. Mnoge stvari moraju da se urade pre tog dana, a ti ćeš mi u tome pomoći. Ali upozoravam te, prijateljstvo, uteha, ohrabrenje. Mene ne trebaju te stvari, niti treba da ih očekuješ od mene. Razumem, tvoje sam Zabuza. Ja sam samo instrument tvoje volje. Smatraj me svojim oružjem, koje možeš koristiti kako ti je želja. Dobro rečeno. Zabuza. Ja sam oružje koje je polomljeno i više nema svrhu. Sad se traži da je ubije Naruto. Naruto, ubij me. Evo sam ti rekao. Šta ne radi sad Kakashi? Zemljeni stil, tehnika modre očnjacima. Šta kaže tehnika? Nemam pojma. Ne znam zašto se uopšte trudiš. Od koje koristi tvoja tehnika kada ne možeš ni da me nađeš? Ali ja mogu da nađem tebe. Očnjaci, nešto. Slepo padaš u moju zamku. Razočaravaš me, Kakashi. Pazi, gdje je ovo Naruto, ti se ne ljuti. Da ga pokida. Šta je to? Kučici. Iz zemlje izlaze. Taj strašni zvuk, šta bi to moglo da bude? Ne znam i nisam sigurna da želim da znam. Ću da te namirišem. To je bila tehnika prizivanja. Prizvao sam moje ninja lovačke pse. Oni svuda mogu da nađu miris. Gledaj, najmlađi se zakače. Kada si me napao? Ko krpelj. Gledaj, da mrdne. Želeo sam da me posečeš. Vidiš, miris moje krvi na tom srčivu ih je odveo do tebe. Iznenađen. I ja. Izgleda da ja nisam bio jedini slep. Šta vam se manje? Razočarao si me, Zabuza. Ja, to. Magla se konačno raščišćava. A znaš ti šta vidim? Tvoju smrt. Misliš li da me ubiješ pričom? Na neki način, da. Sada se moji psi samo igraju sa tobom. Ali jedna moja reč i pocepat ću te na komade. Jadni Zabuza, uvek si preterivao. Vidi s njih gdje te tvoja ambicija dovela. Sad mu on kao čitava lekcija, ti kaže. Bio je tu propali atentat na Mizukagea i tvoj pokušaj državnog udara.
Morao si da pobegneš sa nekoliko svojih sledbenika dok su te u stopu pratili ninja tragači tvoje zemlje. Postao si odbegli ninja čije ime je brzo postalo poznato čak i u selu sa krivenom u lišću. Pokušao da ubije glavu čovjeka. Da se vratiš i pokušaš to ponovo. Ali za to ti treba novac. A da bi ga dobio, pao si tako nisko da dozvoliš da dunajmi svinja kao što je Gato. Dobro, Zabuza. Dosta priče. Vreme je da završimo sa ovim. Ali to neću uraditi Sharinganom, imitacijom trikova drugih ninji. Ne. Vreme je da upoznaš moju sobstvenu tehniku. Da je kaš što zna. Sad Kakashi slobađa neko svoju super moć. Sečivo moje! Sečivo moje. Njegova čakra je tako jaka da je vidljiva. Drži u ruci. Neću ti dozvoliti da ubiješ Tazunu. On je hrabar čovek, plemenitog sna. Most koji pravi je nada za njegov narod. Ti si kao bolest. Napadom na jednog inficiraš sve. I nije te briga. To nije put Shinobija. Pravo si, nije me briga. Ti nepotrebni mali ljudi i njihovi mali nebesu. Zašto bi me oni zanimali? Ja imam svoj san. Da bi imao san, moraš prvo da imaš budućnost. A ti je nemaš. Kakaš je opet sam bolj. Tvoja budućnost je potrošena za buza. Hajde, udari. Ubi me. Zašto okledaš? Upravlja Kakaš i munjava. Elektricitet. To je najgluplja priča koju sam ikada čuo. Sad će ona Haku da vidi da je Zabuza u nevolji, ima da se podmesti tamo pod Kakashijevu neku moju ili tako nešto, možda. Da vi sad. Upravo iz tog razloga. I ljubi njega. Nju, to je sad. Kada me je našao, bila sam bez svrhe i razloga da živim. Tih, onda samo tužne priče neke. Hoće da nas natera da se rasplače. Tera čoveku suzu u očima. Lepa muzika. Ali sada, više nisam korisna. Jedina stvar koja je mom životu davala značenje je nestala. Ja sam polomljena alatka, istupljeno oružje. Naruto se smorio, ja. Čak si i on smorio. Pa ti gledaj, brate. Hajde, Naruto. Uradi to. Ubij me. Zbog oboje. Uradi to. Brzo. Prazne oči. Šta je ovo, gotovo epizoda? To je to za ovu epizodu. Znači, u nevolji su i... Ovaj, kako se zove? I Zabuza i Haku. Haku. To jest ona i on. Završili su svoje. Izgleda. Jer idem ko Zabuza nešto ne... Nema neko keca u rukavu. Pa kak' je keca u rukavu, braći ga pokidio na džukele. Kakaš izgleda pobeđuje. Vidjet ćemo u sljedećoj epizodi. I šta je sa Sasukem isto? Vidjet ćemo šta će bude sa Sasukem. To je misterija. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Lajkujte, subscribeujte se. Obavezno. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!